I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft i u ovoj epizodi sam sam. Da, i ovaj klip posle dužeg vremena, nije htjelo da mi snima, izvinjavam se. I da, šta još da kažem, bio sam u rudniku i nakupao sam lapisa i tu malo irona, napravio sam ovi mač i sekiru. I drva sam malo iskopao i sad ću da enchantujem ovaj da enchantujem ovaj kramp. Ajde da vidimo šta će biti na njemu. C1 vidimo da li će. Ajde stavit ćemo na power 1 i onda da šta je ovo? Loši enchantmenti. Ajde unbreaking ću staviti tu. Da vidimo šta ću imati. Sharpness 1. A na ovome unbreaking efficiency 1. Efficiency. Ajde uzet ću efficiency 1. Ovdje ću uzeti sharpness 1. I tako. Sad imamo daj armor da enchantuje. A ne, nisam trebao. Protection 1. Protection 1. Ima zvuk neki kad se... Gdje sam dobio protection i unbreaking. Daj da vidimo ovdje. Protection 1. Da, tu imam neki stari miš. Pa ne mi se pokvario. To je sestra mi pokvarila. Feather falling. I unbreaking 1. Nije loš. Evo ovdje smite i unbreaking. Sharpness 1. Ova. Evo ga, da rasporedimo. Da, i sekiru ću da enchantujem. Da vidimo da je efficient, a ne treba mi unbreaking. Evo ga. Evo imamo ovdje sharpness 1, efficiency 1 i power 1. Ovdje imamo unbreaking, feather falling 1, protection 1, protection 1 i ovdje protection 1 i unbreaking 1. I sad ćemo da... Šta ti hoće? Ajde ubijemo ovo konje. Da, imamo ovdje jednu farmicu. Da, baštica, ali imam kosti, imam malo. Tako. Ove najveće, da. Evo ga. Daj da pokupim sad. Aj, treba mi hrane, ima malo. Evo ga seeds.
proširimo odmah malo tu ovu baštu. Treba ću da je ogradim. I ljudi, vidimo se kad ovo završi. I evo nas, i nismo imali dovoljno sica za ovo ovdje. Daj da uništimo. Nemam strelja. Čekaj, treba možda da... Sad ću da vidim da li imam pera, pa da napravim malo strela. Daj da malo pogubijem ove konjiće. Kožu? Ajde se doda. Evo, nadam se da će mi biti dosta i nadam se da imam pera. Ajde, izađi napolje. I vidimo se kad stignem do kuće. I ljudi, nemam pera. Šta da radim? Sada vidim da li ima... Vidio sam ove pečurke. I sada vidim da li ima onih drugih. Pa da sup pravi. Ja, ovo je dobro za majnanje. Ovo mjesto je dobro. Ja, kako se zove? Na vrh jezika mi, ljudi. A, ljudi. Ljudi, spasio nas Feather Falling. Kako se ovo zove? Zaboravio sam. A? Gdje je kraj? Tako ovdje. O, kako se ovo zove? Ja sam zaboravio. Ne znam, ljudi. I kad stignem do kuće, javit ću se, pošto će mi trebati mnogo vremena. I ljudi, evo nas, i sad sam setio da tu imam i za kuće. Da jedemo. Da imamo ovdje i za kuće. Malo sam kopao uglja, međušto mi se brzo troši sekira. I našao sam još jednu tamo u šumi. Koliko imam? 18. Evo sad imamo ovdje, ajde još 4 komada, please. Jel smo dobili 4? Više smo dobili. A ljudi, da napravimo supice. Pa da imamo da jedemo.